Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. E tako, kada smo završili sa 186 vlogova za naše posljednje putovanje, vreme ide vam s tim haul. Znam kad ste se vratili sa Tajlanda da ste se tome radovali. Na moju veliku žalost, ovog puta nema toliko kozmetike, ali na moju veliku sreću ima dosta garderobe, tako da eto, kompenzovali smo te dve stvari. Ono što hoću da vam kažem na početku jeste da upravo to, da na Tajlandu ima mnogo veći izbor kozmetike, tržnih centara, radnji i sličnih stvari. Kada je Šri Lanka u pitanju, mnogo ćete više naći nekih onako lokalnih radnjica. Kozmetiku, sve ovo što sam ja kupila, kupila sam u supermarketu, budući da nisam našla ni jednu sad kao ozbiljno dobru radnju. Ako ne računam ono što smo kupili na pijaci u našoj Lanci, onoj prvoj turi što ste već videli, čajevi su im zaista ludački. Ono što hoću da vam kažem na početku jeste da neke stvari koje sam nosila apsolutno nije bilo razloga da nosim, te hoću to da vam savjetujem. Pre svega mislim na šminku. Apsolutno ne postoji nijedan razlog na svetu da ponesete šminku na Šri Lanku i na Maldive. Ista je situacija kao sa Tajlandom. Iako sam ja to znala i ponela sam minimalnu količinu šminke, našminkala sam se samo jednom i taj video je onaj koji se odnosi na našu posetu poljima čaja. Ako vas ne mrzi, pogledajte, ostavit ću vam dole link, pogledajte mene kako izgledam polovinom dana. To je bio jedini dan kada sam ja stavila BB kremu, odnosno Guerlain, Rejoli tint i maskaru. Izgledalo je stravično, zato što se to, iako ja nisam dodirivala oči i slično, prosto to se sve ispomeralo i stvarno sam izgledala još gore nego što bih izgledala i nisam imala ništa. E sad da pređemo na sačice. Ovo je nešto što nisam kupila, odnosno deo jesam kupila, ali veći deo nisam. Ove dve zen baštice koje sam ja napravila, dakle ovo je pesak sa Šri Lanke i školjke koje sam ja pronašla na plažama, to sam sve lepo dovukla, već sam pomenula, bez ikakvih problema sam donela i školjke i pesak i sa Tajlanda i sa Šri Lanke. Ono što se nalazi ovde unutra jesu dva kamička koje sam uzela u onom rudniku mesečevog kamena. Ovo je ametist, nisam ja želela, Relja je strašno želeo da ga uzme i ovo je komad koji je on izabrao. On je sav važan što ima svoj kamen, međutim ja sam ga ipak stavila ovde kod mene zato što on nije svestan da to ima neku vrednost i pritom da svašta nešto može s njim da razbije, tako da bit će ovde i čekat će ga za kad malo poraste. Zatim sam kupila ovaj mali komad mesečevog kamena. Oni predlažu da može da se stavi u vodu i da ostane nekoliko sati ili celo noć i da se sutradan popije. Probala sam odvratno zato što je prosto ustajala voda. Navodno će pomoći povećanju energije i slično. To mene nešto nije sad mnogo zanimalo, tako da on sada živi u mojoj baštici. Ja volim i drago i poludrago kamenje i smatram da ima nešto posebno romantično i slatko u ovim neobrađenim komadima kamena. Još jedna stvar koju sam također kupila u tom rudniku jeste ova ogrlica koju sam kupila prilično na pamet. Dakle, nisam je ni probala, prosto mi se jako svidela. Kupila sam privezak, a onda naravno uz to i ogrlicu. U pitanju je srebro sa plavim mesečevim kamenom. Postoji plavi, postoji beli mesečev kamen i oni kažu da je plavi mnogo kao kvalitetniji i luksuznije. Pretpostavljam da time dodatno opravdavaju njegovu cenu, iako i on u osnovi beo, kada se prelama na suncu zaista se vidi taj plavičasti ocijaj. Jako je lepa, kažem, kupila sam je na pamet i već sam je nekoliko puta nosila, tako da definitivno je bila dobar izbor. Što se tiče cena u tom rudniku, to ste videli, znaju da budu vrlo bezobrazni sa cenama, a znaju da budu i vrlo korektni sa cenama, odnosno da platite onoliko koliko realno tako nešto košta. Zatim ste gledali da smo na jednom od izleta bili na tom ostrvu Cimeta gde smo vidjeli kako se sve to pravi. Naravno, dole su vam linkovi ka svim vlogovima ako hoćete da vidite. Ono što sam ja kupila za nas naravno jesu štapići Cimeta, Cimet u prahu i ulje. I to smo kupili nekoliko komada. Ovo stoji u ovome zato što mi se rasulo u putu. Ne želite da znate kako su mi mirisale sve stvari, koliko je jak bio miris cimeta, tako da sam ovo stavila u ovu kuticu i tako stoji u kuhinji za sada, dok ne vidim gdje ću sa njim. Nezgodno je zato što kažem M pušta, M je staklo, tako da moram da smislim nešto. Kažu da je ovo ulje fantastično za razne vrste bolova, od zuba preko zglobova do glavobolje, tako da smo uzeli nekoliko, za zlo ne trebalo. Također oni od cimeta ovog u prahu prave čaj i jednu kašiku stave u recimo liter vode. I zaista je divan čaj. Da li to može s ovim cimetom u prahu koji se nalazi kod nas, zaista ne znam, ne bih da nešto vam savjetujem pa da ispadne da nije dobar izbor. E zatim, naravno, čajeve, to ste također videli šta smo sve uzeli za nas. Ova četiri, dakle, ovo je jagoda na kojoj je Relja insistirao, također nar na kojom je Relja insistirao, čokolada koju sam ja izabrala za Relju zato što sam prosto i ja htjela da probam, a naravno da dete voli čokoladu, a zaista voli čajeve. I ovo je Blue Moon, to je čaj koji mi se strašno dopao tamo kada sam ga pomirisala, toliko mi se dopao da, kao što vidite, još ga nisam otvorila.
Prosto mi nije palo na pamet, krajnje vreme da ga probam. Svi ovi čajevi su crni čajevi, proizvode se u fabrici u kojoj smo mi bili. Dakle, crni i zeleni čaj se proizvode od iste biljke, ali u ovoj fabrici u kojoj smo mi bili postoji aparatura potrebna samo za proizvodnju crnog čaja, a onda ima neke dodatke. Konkretno ovaj od čokolade ima bukvalno komadiće čokolade unutra i zaista se ta čokolada osjeća. Ono što je važno kada pravite ovakve čajeve jeste da koristite minimalnu količinu i minimalno vreme stajanja. Bukvalno jedna kafena kašičica, ja koristim one kesice iz DM-a jednokratne, to sam nosila sa sobom, jedna kašičica i maksimalno 2 minuta u vrućoj vodi i vadite napolje. Ja kada sam prvi put pravila ovaj sa narom, ja sam to onako domaćinski, jel, široko nasula i ostavila malo duže i bacila sam ga zato što je bio nenormalno gorak i prosto je bilo, nije postojalo ništa što bi moglo da ublaži tu jačinu. E sada kozmetika. Jedina stvar koju sam kupila i potrošila tamo jeste bio aloe vera gel koji je zaista bio divan. Žao mi je što na kraju nisam kupila više, ali na okeanu gde smo bili, kažem, nisam našla ni jednu lepu lokalnu radnicu gde bih to kupila. Nešto da kupim to u supermarketu u Kontam isto je kao ovde, tako da sam odustala. Ono što jesam kupila i nisam potrošila jeste kokosovo ulje sa Šri Lanke, dakle King kokos, onaj njihov čuveni narandžasti kraljevski kokos. Kao što vidite, nisam potrošila ni pola, ja sam ga koristila za sunčanje. Zatim stvar koju potrošila sam tamo jedno pakovanje i donela sam još dva, u pitanju je aloe vera oil. Zaista nikad nisam vidjela ulje od aloe vera i to je bio razlog zašto sam željela da ga probam. Zaista je divan, kupuje se u supermarketu, platila sam da li dolar ili euro po komadu, više ne mogu da se setim. Ovde pozadi kaže da je 84% aloe vera i sad razno razne druge stvarčice u sastavu, dakle delo je vrlo jeftino, ništa specijalno, predivno ulje, nije prejak miris, jako lepo da se namožete i posle kupanja i za masažu. Također stvar koju sam uzela, nisam uopšte koristila ja, zato što sam dala Ivani jer je imala neki problem sa kožom, neku alergijsku reakciju na sunce, Aqua Cool Blue Oil. Ovo je ulje koje ima miris eukaliptus ili neki onaj mint koje hladi. Mislim da je stvarno dobra ideja za posle sunčanja, ako izgorite, zato sam ga i uzela, ali kažem, koristila ga je samo Ivana, tako da ne mogu da vam prenesem iskustvo. Ovo je stvar koju sam uzela i nažalost nisam uspjela da iskoristim, zato što sam kupila 2 dana pre povratka, a posle toga više nisam mogla da se sunčam. Ovo je gel za zaštitu od sunca. Nikada tako nešto nisam vidjela, kada ga stavite na ruku, izgleda zaista kao aloe vera gel, taj neki fazon, ali kažem, nije klasičan ono aloe vera gel za negu kože, već kaže da je za zaštitu od sunca. Čuvat ću, nosit ću na neko sljedeće more pa ću vam javiti utiske. Dobro, preći ćemo na kratko na haul sa Maldiva, budući da tu gotovo da nema ništa. Realno na Maldivima, osim u rezortima, nemate šta pametno da kupite i na aerodromu. Užasno je skupo, zaista onako bezobrazno skupo, tako da definitivno Maldivi nisu mesto na koje se ide u shopping. Naravno, ja sam napravila i tu jednu zen bašticu. Ono gdje sam omanula, definitivno ponela sam premalo peska, ponela sam samo pola one male flašice, trebalo je celo da bi se ovo lepo napunilo. Međutim, budući da sam našla toliko divnih školjki, odlučila sam da ovo ide u ovu veliku, dok Šri Lanka ide u ove od sveća, jel mislim da je to gled. Dobro, svaka stvar koja se nalazi u ovoj mojoj baštici ima objašnjenje zašto je tu, iako možda neke nisu najlepše na svijetu, ali prosto u meni ovo budi nenormalnu sreću. Naprimjer, ovdje je kamen u obliku srca koji sam ja našla Relji. Ovo veliko čudo ovdje koje štrči, bela školjka velika koja je na dnu, to ono što ste vidjeli kad je Relja svirao i pevao ovim koralom u školjku. Dakle, sve sam sačuvala nešto što me podsjeća na neki divan trenutak i jako me raduje ovaj čas. Također ste vidjeli da je Relja kupio ovu mantu, bila je ona neka slagalica, ali iskreno kažem, toliko je nebitno, nisam se trudila da je nađem. Ja sam je uzela, odnosno pristala sam na kupovinu, iako ima 5000 ovih plišenih igračaka sa kojima se jako retko igra, zato što mi je delovala kao fenomenalna zamena za one jastuke za oko vrata kada putujemo. Prilično je dug put koji smo prešli i mogu vam reći da se pokazalo odlično. Em što kad je malo hladnjikavo, može ipak malo da se sa ovim pokrije, em što može lepo da se umote i da mu se napravi jastuče. I stvar koju sam ja kupila na aerodromu kada smo odlazili jeste ovaj kačket. Ne znam, u tom momentu smo Relji i ja bili sami, pretpostavljam da je Laki otišao da popuši cigaretu ili nešto i vidjela sam ovaj brand koji se zove Robin Root. Jedna onako polica je bila sa nekim stvarima, ili su neke torbe, ne znam, novčanike i tako sam snimila ovaj kačket koji je koštao 55 dolara, pa je logično da s njega otpadaju delovi. Bila je ova varijanta boja, bila je neka narandžasto roze, što bi bilo logičnije da se meni više dopadne i više mi se uklapa, ali ja ovaj kad sam vidjela, ćao. I onda sam ja tako njega meračila i na kraju, čudno kad mi je ovako kosa, to je to. I kad je Laki došao, rekao, šta je tu je,
želim da se ponovim, želim da imam nešto sa Maldive. E, dobro, sad se vraćamo na Šri Lanku. Ovo je meda kog je Relja kupio, odnosno meda, slon, kog je Relja kupio u jednoj dizajnerskoj prodavnici u kojoj sam ja kupila neke stvari u nastavku, samo je na drugom mestu. Ivana i ja smo eto htjela nešto da uđemo u radnju, Laki i Relja su bili ispred i on je ušao, imaju stvari za kuću, imaju ovako neke zezelice i garderobu i slično. I snimio je ovo slonče i nama se jako dopalo i podržali smo da ga kupi, onda je snimio neko drugo koje je totalna glupost i kao ne, hoće to drugo, hoće to drugo i onda kad sam mu ja objasnila da ovo ima dugmiće i da može da pomera ruke i noge, na njega je potpuno odlepio i baš ga je onako, baš ga je zavolao i lepo je spavao sa njim, tako da eto, koliko god imali previše plišenih igračaka, uspeli smo da se vratimo sa dve, ali kažem, ovo je toliko slatka da može da stoji ovde kod mene na polici ako njega baš ne bude mnogo zanimala. I još par stvarčica kada je Relja u pitanju, ovo smo kupili u Galeu ili Golu, Odel je brand i to je neki njihov brand koji negde podsjeća na HMCIA, tako, taj je neki fazon, nisu ispegljane stvari, još uvek su onako sa gomilice. Iskreno, ja sam ovo kupila jer u jednom momentu sam pomislila možda neće imati dovoljno stvari, zato što je dosta šorceva onako ofucao, to su sve šorceve od prošlog leta koje sam ja sačuvala upravo zbog potencijalnog zimskog putovanja, znajući da ovde neću moći ništa da mu nađem, tako da su oni svi već bili onako poluspremni za jel, produžiti dalje, to smo sve ostavili u hotelu kada smo odlazili, dakle uzela sam ovu majčicu sa kitovima i ovaj šorec, kažem, na kraju ih nije nosio, zato što nije bilo potrebe, ali eto, lepe su stvarčice i sviđa mi se koliko god se razlikovali printovi, nekako mi ide lepo zajedno. Ovde je slonče, naravno, budući da je on neka vrsta zaštitnog znaka Šri Lanke. I još jednu stvar je Relja kupio, to je bila strašno slatka scena i uopšte ne znam da li sam ja to na kraju uspela da snimim, moment kada je on poželeo da kupi šalvare. On je danima bio atrakcija Šri Lanke, kogod ga vidio onako plavog i velikog u šalvarama, svi su se okretali, smeškali, hteli da se slikaju sa njim i našao je ove. Inače, Nemanja Vodić je Reljin jako dobar drug, mnogo se vole, u tom momentu Nemanja nije bio sa nama i on kada je video ove, on je kukao, mama, ove mi se baš sviđaju i mnogo mi se sviđaju i ove mi se baš sviđaju, koštale su 3 dolara. I ja sam mu tada rekla, jao, kad te Nemanja vidi od lepiće, kad vidi kakav si i nevjerovatna stvar kad smo se našli da je Nemanja rekao da ima apsolutno identične šalvare. Tako da, eto, realno da će ih ovde nositi po kući jer su vrlo komotne i prijatne, nisam sigurna da će ih nositi van kuće. Zatim, u istoj toj radnji gde smo njemu kupili ove prve dve stvari, sam ja uzela ovu maramu sa slonovima. Sad ja ne znam da li kamera može da uhvati ludilo ove marame. Negde oko 10 evra možda je koštala. Dakle, ona se sve, čini mi se da kamera više hvata plavu. Ona je, kako god je okrenete, red je plavo, red je ljubičasto. Potpuno je blesava, inače ovoliko je izgužvana zato što mi se u mašini uvezala u čvor oko bretele od kupaće kostima, onog crvenog. Kupila sam umeđu vremena one kese da odvajam veš i te stvari, ali eto, ovako je izašla iz mašine zato što je se sušila zgužvana. Ovo ste takođe videli da sam kupila, ali hajde da vam javim utiske. Ovo je ona ogromna marama za plažu, ima 3x2 metra, pokazala vam se stvarno fantastično. Recimo uzmemo, spojimo dve ležaljke, pošto Laki i Relja vole da budu u hladu, ovo prebacimo preko, jeste ovako kabasto kad pogledate, izgleda kao i organska navlaka, međutim zaista nije teško. Zaista nije nešto što će vam otežati drastičnu torbu. Ono što je važno da vam kažem jeste da smo mi kao se cenkali i dobili za 10 dolara da bi sutra, ili eura, nije ni važno, da bi sutradan na drugom mestu početna cena koju su tražili bila 7. Dakle, dali bi nam za 5. Tako da znate da su nas odrali bez nekog velikog razloga. Ovo je torba koju sam kupila u onom sirotištu slonova. Gledala sam je, merkala sam je i onda je kupila jedna žena iz naše grupe i kada sam je videla na njenom ramenu, vratila sam se po nju, koštala neki 20-ak dolara. Ove pletene stvari jesu nešto po čemu je Šri Lanka poznata i zato sam odlučila da uzmem ovu torbu. Naravno, bilo je i puno onih u natural boji. Meni se ova dopala zbog ovog zelenog momenta i ima kožne ručke. Zatim našeg posljednjeg dana, kada smo išli da obiđemo još onih dodatnih par stvarčica, žena koja nas je vozila nam u jednom momentu je stala pored neke prodavnice i rekla, izvinite, moram samo nešto da uđem, ovo je moja prodavnica. I onda sam je rekla, pa ajde da uđemo i mi u vašu prodavnicu, prosto činila nam je uslugu, pa sam htjela i ja nešto od nje da kupim. Realno sam bila spremna na to da kupim nešto samo da bih kupila, da bih njoj napravila neki pazar. Na kraju sam izašla sa dve
suknje koje mi se jako sviđaju. Ovu ne bih ni primetila da mi ona nije dala, dodala vešalicu da je pogledam i kada sam je probala, jako mi se svidela. Onako do polovine gležnjeva je, što je, ako mene pitate, idealna dužina kad imate dete, a hoćete i dalje da možete da hodate, jer meni čim je nešto skroz do poda ja ginem. Vrlo lep i prijatan materijal, mnogo lepše stoji, bar mi to moj utisak nego što izgleda ovako na prvi pogled. Takođe, ova gotovo je ista priča, ono što mi nije baš fantastično je ovaj crni pojas koji mislim da je nekako košaka na oko, ali mi je cijela suknja jako lepa, mislim da će izgledati super na neku top belu majicu ili čak i neku džakastu koja se onako malo uvuče. Sviđa mi se, a kažem, pre svega sam ušla zbog nje. Ovo je prsluk koji sam vam pomenula da sam kupila, ali ga niste vidjeli u toku videa. Laki ih je snimio u toj jednoj finoj, luksuznoj radnji. On je bio na sniženju, tako da sam ga platila, mislim, 40 dolara. Kožni je, izgleda ovako, ima dole ove rese. Jako mi se svidjela boja, zato što nije ni klasična beža, nije ni prljavo roze, nije ni boja cigle, nešto potpuno između. Probala sam ga na dugačku haljinu, iako sam bila uverena da će biti grozno, jer sam ga odmah zamislila na ono bele starke, farmerke i belu majicu. Međutim, čak i na tu haljinu dopalo mi se kako mi stoji, tako da onda nije bilo dileme da ga želim. Ovo je haljina koju sam kupila za jednu specijalnu priliku, o kojoj ne smijem da vam pričam, nažalost, ali verujte mi da je vrlo specijalna. Kada smo ušli u tu radnju, onako hodali smo kroz nju i vidjeli smo neke haljine koje su sve iste, samo različite boje na nekoliko lutki i lakije. Prva reakcija je bila, ja, ovo je nešto ko za babe. A deluje skupo, deluje luksuzno, ali nekako, ja kažem, vidi, zavisi, treba to probati da vidimo. I on kaže, pa ajde probaš. I ja rekao, ajde, ali da ne bude neka baš onako već viđena boja, daj da vidimo šta ima i tako snimim ljubičanstveno. Gledam da li kamera prikazuje kako treba. Ova haljina je nešto najjednostavnije na svetu i od napred i od pozadi da izvinete izgleda potpuno isto, dakle ovako i ravno dole. Znate vi kako ovo stoji? Mislim, bar ako mene pitate. Ovo je ludilo. Rastegljivo je, ali taman koliko treba, nije preusko, a opet kada obučete, lepo vam isprati liniju tela. Mislim da je vrlo laskava, vrlo luksuzna, ovo je verovatno najskuplja stvar koju smo kupili, mislim da sam platila oko 150 eura, tako nešto, ali zaista mislim da je haljina za sva vremena. Posle sam iskreno razmišljala da li da se vratim da uzmem i tipa crnu ili tako neku onako osnovnu i onda kao, aj Dana, ne moraš, sada mi je žao što nisam. Zaista mislim da ovakva crna haljina bi mogla da nosim narednih 20 godina da želim. I za kraj fabrika svile, mesto u koje smo otišli, kao da li idemo, i kažem, ajde, baš bih voljela, ajde. Kad ono, ludilo što smo tamo našli. Ovo je svilena marama, naravno, koju sam uzela zato što ta žena koja nas je vodila nam je rekla da sve one fine gospođe na Šrilanci nose ove marame. Pa rekao, što da ne budem ja fina gospođa na Šrilanci, bar ako ne mogu kući. Izgleda ovako. Naravno, prvo sam se uhvatila za neku sivo-srebrnu, onda sam se setila da sam i na Tajlandu u Jim Thompsonu kupila nešto slično i onda sam prešla na ovu kombinaciju boja. Crveno, kajsijasto, prljavo roze, mislim da ćete me u narednom periodu često gledati sa ovim šalom. Zatim sam kupila haljinu za koju me Bog Otac ne bi ubedio da je svilena, ali jeste. Izgleda ovako, vrlo, vrlo je jednostavna, dakle samo V izraz, široke bretele i dole se širi i pada ovako, napred je malo kraća, tipa do kolena, a pozadi je nešto duža. Toliko je prijatna, udobna, super mi je što je ova kombinacija boja, ovo tamnije, niti je teget, niti je crno, dok su same zvezdice definitivno teget, tako da mislim da ide na sve živo. Mene uvek zvezdice nekako podsjeća na Converse i uvek se tome raduje. I posljednja dve stvari koje sam uzela. Prvo sam našla ovu bandanu, odnosno maramu. Ona mi se jako svidjela, ona je bila prilično jeftina. Dakle, nije da je kao fabrika svile, pa sad ne možete sebi ništa da priuštite. Ovo je bilo manje od 10 eura, čini mi se. Jako mi se dopao print i dopao mi se fazon marame, naravno ne na moj aktuelni duks. Da bih posle toga vidjela da oni imaju opciju da šiju sve živo, doduše nama to nije bila opcija jer smo odlazili sutradan, ali ima jedan deo gdje onako gomila materijala i tu je bila lutka na kojoj je bila wrap suknja. I meni se dopao model suknja, mi se nije dopao dezen, i on mi pokaže gdje se nalaze već sašivene ako nađem neku, i ja nađem upravo taj dezen koji mi se dopao na marami, nađem i suknju. Tako da, oduševljena sam, već sam je slikala, tu vam je negde sličica, da vidite kako izgleda. Možda nije baš idealno u kombinaciji sa tom majicom, budući da je majica široka, ali nisam ponela ništa usko, nisam se setila u tom trenutku. Tako da, eto, gledat ćete još. Sve ovo zajedno u ovom fabrici svile sam platila 200, opet nisam sigurna da li eura ili dolara, ali mislim da je to sjajno, sjajno za ozbiljne, lepe svidone stvari.
I na kraju imamo dve stvari koje su divne uspomene, koje za sad stoje ovako dok ja ne smislim, uramiću ih definitivno, ali da smislim lokaciju, želim te neke stvari koje su redlje neka vrsta sjećanja, odnosno koje treba da mu budu neka vrsta podsjetnika, da mu negde, jel, sve čuvam na jednom mestu. Definitivno, kogod me pita, moj najveći utisak na temu Šri Lanke jeste taj muzej Cunami, a to me onako potpuno rasturilo i negde stvorilo dodatno poštovanje prema tim ljudima. I dok smo bili napolju, dok sam se ja to pokušavala da dođem do vazduha, Arelja me tešio, izašao je taj čika muž žene koja je napravila taj muzej i doneo je Relji na poklon ove crteže. Što su crteži koje crtaju njihova deca kada tamo dođu, slonče, tako da, eto, to je definitivno nešto što ću mu uramiti i čuvati. I ovo je stvar koju stvarno nisam znala da će se desiti, mnogo me obradovala, manga trip porodična putovanja. Oni na kraju porodičnih putovanja klincima daju diplome za to što su prešli ozbiljan put, tako da Relja Janković ovde ima diploma svetskom putniku Janković Relji za neustrašivost, avanturistički duh i divno druženje na Šrilanci i Maldivima uz 16.479 pređenih kilometara. Stvarno, ovo je onako sitnica koja mislim da zaista čini divnu stvar, ono što ću ja jedino uraditi, što mi se čini da ovde nema, da dopisat ću datum od kada do kada smo putovali. Eto, to bi bilo sve, čini mi se, što smo kupili na Šrilanci i na Maldivima. Hvala vam puno na nestvarnoj podršci koju ste ponovo dali za ovo putovanje. Verujte mi da toliko imam volje, da bukvalno da mogu da priuštim svakog meseca bismo išli na ovako nešto, zato što vidim kakve su vaše reakcije. I da, mnogo mi je simpatično što mi mnogi pišu da kao super tebi ide šminka, kozmetika, ali ti si rođena za putovanja. Ja bih jako voljela da jednog dana to postane istina, ali do tada morat ćete me gledati u svim drugim varijantama. Vidimo se uskoro. Ćao!